Dobrodošli u Vilu Dinka, vaš savršen odmor u Sokobanji. Sokobanja, dragulj istočne Srbije, često se opisuje kao pravo mesto za beg od svakodnevnog stresa i gužve. U srcu ovog prirodnog raja, udaljena samo 800 metara od centra Sokobanje, nalazi se Vila Dinka. Ova gostoljubiva oaza nudi sve što vam je potrebno za savršen odmor. Vila Dinka sastoji se od 6 apartmana sa ukupno 24 udobna ležaja. Svaki apartman je pažljivo osmišljen kako bi vaš boravak bio udoban i prijatan. Apartmani sadrže dnevnu sobu sa kuhinjom, odvojenu spavaću sobu i kupatilo. Po vašem zahtevu možemo obezbediti i bebi krevetac za najmlađe članove porodice. Osim toga, svaki apartman ima i terasu na kojoj možete uživati u jutarnjoj kafi ili večernjem opuštanju. Vila Dinka brine i o vašoj sigurnosti i udobnosti, pa tako posjeduje video nadzor i obezbeđen parking za vaša vozila. Takođe, nudimo i besplatan internet kako biste ostali povezani sa svetom tokom vašeg boravka. Za porodice sa decom, tu su klackalice i ljuljaške u dvorištu gde se mališani mogu igrati i družiti sa vršnjacima. Sokobanja se ponosi bogatstvom prirode i čistim planinskim vazduhom, a ovo je idealno mesto za šetnje, biciklizam i rekreaciju u prirodi. Sokobanja takođe ima mnogi izvore mineralne vode, pa možete isprobati lekovita svojstva termalnih izvora i kupališta. Vila Dinka prihvata vaučere za odmor u Srbiji, što je odlična prilika da svoj odmor učinite još pristupačnim i povoljnijim. Za sve dodatne informacije, rezervacije ili pitanja, slobodno nas kontaktirajte putem telefona 063 457 368 ili e-mailom na batradnis@gmail.com. Očekujemo vas da zajedno stvorimo nezaboravne trenutke.